Ne znam kad je bilo, pre 2 ili 3 meseca smo razgovarali i naravno dogovorili smo se da danas dođete ponovo. Ja sam razgovarao sa ljudima iz gradske uprave. Predmet je na u upravnom sudu. Vi ste tražili i dalje pokušavate da stignete do cilja. Ja ću vas pitati od tada do danas šta se dogodilo novo. Dobro. Dobar dan prvo. Aha. Sada ovo što budem ispričala, to govorim u ime svih građana koji se nalaze na tom potezu, znači naselje Sarlah, Čumina Česma. Svi koji imaju problema sa prilaznim putem do svojih imanja i svojih vikendica od 2014. godine nadalje. Koliko Odnosno, ih ima otprilike, pa izvinite? ima, ja na spisku ovde imam 25, ali ima nas oko 50. Uhu. Ove ostale ljude ne znam zato što su to naslednici, zatim su imanja prodavana, pa su novi vlasnici i tako. Ali one koje znam, starosedeoce, da kažem 25 ih poznajem, to je 25 porodica praktično. Ja Da. poznajem ljude koji odlaze, obrađuju, oni imaju svoje porodice, unučiće, decu koja bi sad trebala da dođu i Da. da obrađuju i tako dalje. Znači nas 25 porodica koje ja poznajem bi trebalo da obrađuju. Međutim, pošto nemamo puta od 2014. godine, to je sve zaraslo. Znači, to vinogorje, i uopšte taj potez je napušten, da kažem. Nema puta, niko ne odlazi. Ja lično u mojim godinama gradila sam, imam vikendicu koja ima i građevinsku dozvolu i upotrebnu dozvolu, sve kako država zahteva, računajući kada odem u penziju, da ću tamo moći da se odmorim, da izađem, zatim moja deca, pa sam dobila međuvremenu 2 unučeta koja ne znam da su 2 puta otišla da noseći ih. Dobro, i sad Znači, kako stižete? Ajde još jednom da podsjetim. i ovako, mi Ne, smo, kako stižete do pa vikendica? stižemo preko tuđih vinograda, idemo ulicom Tihomira Đorđevića, postavimo auto, to stari Piroćanci znaju Dugošin na njiva gde je, ostavimo tu auto i onda idemo preko tuđih vinograda. Tu nema puta, nego jednostavno ljudi su nam dozvolili, niko nam ne brani. Bio je jedan stariji čovek koji nam je baš branio, ali Da. mi smo zaobišli, pa smo onda išli. Znači, preko tuđih vinograda u principu idemo. Da. Nemamo puta, ako treba nešto da se nosi, to nema šanse. Ako Ljudi, treba se nosi nešto teže, onda idete. sad ću da vam kažem, od 2019. godine, kada su oni meni vodu priključili, isključili 14. To pričam za sebe, zato što sam samo ja imala vodu. 2019. godine su mi priključili vodu, jer ranije nisu mogli, nije bilo nikakvog prilaza. Od 2019. kada su napravili onu pasarelu, prelaz putnički od rampe, ispred rampe, gde se odvaja onaj stari put za Belu Palanku, pređemo preko koridora, idemo sada, vraćamo se prema Pirotu, do jedno nekoliko kilometara, znači ukupno oko 15 kilometara dalje nego što je bilo. I dalje, neki, oni nazivaju to put broj 2, međutim, taj put od asfalta nadalje se nalazi na klizištu. To je blato, kamen, krivina po 45 stepeni i jedno 300-400 metara, pa se onda uključuje na taj naš stari put, što je nemoguće. Probali su, ja lično nekoliko puta sam pitala kamiondžije, jednog traktoristu da nam izveze nešto, jer objekti propadaju. Međutim, niko ne prihvata. Jedan je prihvatio i tamo se zaglavio, posle smo morali mehanizaciju da tražimo da ga iščupa i tako dalje. Znači, mi praktično i taj put broj 2 na koga se pozivaju koridori, to nije put. To, sada smo tražili stručnjaka saobraćajnog da veštači, da vidi da li je to put. Da. Ne dao Bog da neko dozgo kad silazi autom, da se nešto, da se oklizne, da se auto nešto desi. Pravo letimo na koridor. To je, nema Da. ograde, ništa. Da se našalim malo ili da budem Da. ironičan, put broj 3 je kroz kanalizacionu cevu. E, to je put broj 3. Možemo da ga slikamo. Da, to sam ja razgovarao sa Stevicom Ivankovićem i on mi je pokazao dakle prolazu. Jeste, to je Da. broj 3. To ste vi na vašem portalu prikazali. Ja sam tada prvi put videla da ste se jedino vi zainteresovali za naš problem. Ostali, mogu slobodno da kažem, počevo od lokalne samuprave, gde smo jako neprijatno primljeni, do gore, evo, do premijerke, poslaću vam, mislim, ja se ograđujem sad, možda
gospođa premijerka nije ne videla ovo moje pismo, možda je u ime njena. Nije videla sigurno. Da, u njenu ime neko da je to poslao. A šta je poslao? Pa evo, pogledajte. Dobro, ovo da stavimo. Ovo stavit ćemo. Da. E, poslali su odgovor, jedan. Ja sam poslala... A ovo je njihov kovert? Da, to je u jednom jako bednom kovertu sam dobila posle mesec dana odgovor. Vidite, kovert iz vlade Srbije. Ovaj koji je došao, zalepljen selotejpom. Nema je, datuma. Nema datuma, evo možete da vidite, nema datuma. Da, dobro. Potpisao ga je, ovaj, ovde piše koga je potpisao. Miloš šef Popović, kabineta, da. Šef kabineta, Miloš Popović. Datum se ne slaže uopšte, nisam ja tada poslala. Vidi se iz dostavnice kada je poslato. Sada ću vam posle pokazati. Da pokažem da sam. Da. Ovde piše da će vas obavestiti gradonačelnik. Da. Ovaj, evo kada sam ja to poslala. Znači 21. maja. 5. na juna. Da. Da, ne slaže se uopšte. Da. Što je meni nekako neshvatljivo i sumljivo. To je neko pogrešio. Neko je nešto pogrešio i ovako ne bi se vlada brukala sa ovakvim, u ovakoj koverti da šalje. Jer sam uvek od koridora dobijala u ovakoj koverti, jednoj kulturnoj. Da. Znači, uvažavaju nas. A ovo je... Evo, to je od koridora dobijeno. Dobro. Ovaj, to već liči da nas uvažavaju. Da. Ovo je ponižavajuće. Ovo. Dobro, i vi ste, i dalje, ovaj, jeste se obratili gradskoj upravi, odnosno gradonačelniku? Ne, nisam se obratila, oni su obavestili službeno ovim dobro. Dopisom. Pa, pa sam ja dobila od naše gradske uprave jedan dopis koji je potpisao, znači primila sam ga 2.8. To je dokument najnoviji, da tako kažem, od onoga kad smo se videli. Tako je. Da, ko je potpisao? Potpisao je gospodin načelnik Dragan Stanković. A, Dragan Stanković, da. Dragan Stanković, u kome, to su ovde mi je i napisano da će me obavestiti. Mislim, meni ne treba obaveštenje. Tu upravo i gradska uprava radi. Da. Oni me obaveštavaju ovaj, da se ta sporna parcela nalazi na upravnom sporu i kad to bude rešeno, onda ćemo mi put dobiti. Da. To znači, upravo ja sam potražila Dragana Stankovića da se lično uverim i da porazgovaram sa njim šta to znači sada. Da. Mi tražimo put, ne tražimo obaveštenje samo, nego konkretno šta su za grupu građana uradili ti ljudi posle 7 godina. Njega nisam dobila, bio je na godišnjem odmoru, tako sam dobila informaciju. On je bio korektan, mi smo ga zvali, uputio nas je na mladog gospodina Golubovića. Tako. I ja sam sa Aleksandrom Golubovićem tamo. Mislim da je Pa znate kako, ja nisam zadovoljna njegovim odgovorom, možda je on dobar čovek, ja ne kažem. Ja njega znam ovako, samo iz viđenja. Svi smo dobri ljudi. Da, svi smo dobri ljudi, tako je. Ali u onom našem problemu, za naš problem on ništa nije učinio. Od njega sam dobila samo pročitane propise po kojima oni ne mogu ništa da urade praktično, ko ima pravo sada da reši taj spor. I onda je taksasivno nabrojao ko ima pravo sve da reši. Što znači, iz toga proizilazi da oni tu ništa ne mogu da urade. Zar je moguće da posle 7 godina gradska uprava ne može ništa da uradi za svoje građane, nego nas upućuje da sačekamo ishod upravnog spora. Pa on traje i po 10 godina. A kako je faktičko stanje tamo? Koji je problem? Koji prostor? Da li može to se reši na neki drugi način? Sad ću da mi kažem. Ovaj, problem je jedna porodica, neću nikoga da imenujem, oni znaju ko je. Treba put ide u produžetku Tihomira Đorđevića, pa neki stari put postoji, može da se dotera i tu bi trebalo preko imanja te porodice jedan deo 140 kvadrata da se oduzme, da bi se ispravio put i nadalje je eksproprijisano. E, ja sad ne znam ko treba da izvrši eksproprijaciju, dobila sam odgovor iz koridora da je to gradska tako uprava. Tako je, Mijuk je uputio na... Na gradsku upravu, tako je. Verovatno su oni. Ovo, i
ova ta porodica nije dozvolila da se put ispravi, da prođe tu. Znači da ne bude krivina po 90 stepeni, nešto blaže. Oni traže pravičnu naknadu možda? Ne znam šta traže, da vam kažem. Ja sa njima nikad o tome nisam razgovarala. Dobro, to je njihova stvar. To je njihova stvar, da. To sam prepustila nadležnim organima, ja nisam merodavna da o tome razgovaram sa njima. Jesmo komšije i dobri smo, u dobrim odnosima smo, ali nije moja da li na licu mesta postoji neko rešenje? Postoji. Jer oni prihvataju neko rešenje ako budu zadovoljni? Pa oni ovako iz razgovora sa njima... Da ne govorimo o njihovo ime, ali činjenica me interesuje. Oni, koliko sam ja jedan puta i prvi put razgovarala, rekli su da ne dolazi u obzir uopšte da daju. Ali zbog toga postoji drugo rešenje, da se taj put, gde bi trebalo da se preseče njihov, da se produži za jedno 20 metara. Pa to... I dolazi se do vinograda, napuštenog vinograda, jednog našeg gospodina koji je u Tigru radio. Mi smo stupili u kontakt sa njim. On kaže, nema problema da se produži taj put 20 metara i da pređe preko mog vinograda. Znači, ja vam dajem i ceo, to je 30 ari, pa sam ja čak predložila Golubovicu, da li mi možemo da kupimo. Mi smo hteli da se organizujemo, da od tog gospodina kupimo deo puta gde bi oni prosekli. On kaže, ne može, gospođo, tako, ne može kako vi hoćete, postoji zakon za to. Dobro, slažem se, postoji zakon kako se vrši eksproprijacija, ali dajte, sprovedite. Ovom prilikom pozivam i ljude iz imovinsko-pravnih odnosa, pozivam gradonačelnika da sagleda nas kao građane, i mi smo građani, i mi plaćamo porez, i mi živimo u ovom gradu. Ste tražili prijem vi ovako kao grupa građana kod gospodina gradonačelnika? Ne. Nismo tražili, jer smo kod Dragana Stankovića, ja sam išla u ime grupe građana. Nisam dobila adekvatan odgovor, ne bi ovog puta šta mi je rekao. Kod Vidojka je drugi čovek iz te grupe išao. Vidojko Panajotović je rekao da opština nije nadležna, tada je još opština bila, da nije nadležna za koridor i da ih ne interesuje. Na jednom sastanku sa Dušanom Mijukom, gde sam ja zakazala mailom taj sastanak, bilo nas je sedmora iz grupe i pozvani su predstavnici opštine, nisu došli. Zašto nisu došli? Nije jasno. Kad je to bilo otprilike? Ja imam to u papirima, da ne tražim, ali otprilike pre 3 godine. Dakle, imam u papirima kada je zakazan taj sastanak sa Dušanom Jukom. Da, to se dugo razvlači. Da, nije niko iz opštine došao i tada su rekli da jako lošu saradnju sa opštinom imaju. Dobro, i šta sad dalje? I sad dalje, eto, stali smo tu i više mi ne znamo kome da se obratimo. Vama hvala što ste došli. Naša obaveza i zadovoljstvo je da pokušamo da nađemo put do pravde, da tako kažem. Pa ćemo se viđati sa naše strane, mi ćemo nastaviti da istražujemo. Vama hvala mnogo. Ja bih vas samo zamolila još nešto, da pokažemo put broj 2 na koji se koridor poziva. Aha. Evo ovako, dovde je asfaltiran deo gde se mi vraćamo iz Pirota. Bili smo vratimo, tu, da, vi ste bili prvi put kad ste slikali. Dobro. Ovo je produžetak tog blatnjavog puta koji se nalazi na klizištu i oni ga nazivaju put broj 2, preko kojeg mi treba, preko kojeg mi ovako, samo trenutak, da vam pokažem kako izgleda taj put. Vi ste, Boga mi, informirali znači debelu fasciju. Pogledajte, da li je to put? To je, evo, to je, taj put imam je to, ovaj to ste put. Mi vi dali, je, da. E tako, taj put, to je ovaj put. Da li je to put? To je to, a? To je to. Dobro. Da. Mislim, dobro, sam... nije dobro. Nije nastavit dobro. Ćemo da... Nije da, dobro. Da, tragamo za odgovorom. Vama hvala što mogu ste ponovo došli. Da li mogu još nešto da kažem? Izvolite. Gospodine uredniče, šta bi ja htela? Pitala sam gradonačelnika, znači pitala sam ljude iz imovinsko-pravnih odnosa. Sada bi uputila na kraju, možda i to pomogne, više ne znamo koga da pitamo, jedno važno pitanje našem predsjedniku države i predsjednici vlade. A u ime svih građana koji čekaju taj prilazni put, o kome sam već govorila, i pitam da li je važno samo napraviti velike puteve, kad kažem velike koridore, važne puteve koje ćemo ostaviti, kako predsjednik kaže, našoj deci. Šta je sa nama?
šta ćemo mi ostaviti našoj deci kad su ljudi iz države dali sebi za pravo da nama oduzmu pravo na prilaz našem imanju i onome što smo mi pravili za našu decu. Znači, mi ostavimo našoj deci, ne možemo ništa da ostavimo, jer kad nema puta, mene deca pitaju, mama, a šta ste vi nama ostavili? Mi nemamo puta, vi nam ništa niste ostavili. Od koridora ima država, vajde, i imamo mi ako putujemo koridorom. A od onoga što ste vi celog života radili i celog života stvarali za nas, mi nemamo ništa, mi nemamo prilaz, ne možemo da priđemo. Prema tome, ja pitam sada, tražim odgovor od najviših gore. I mi smo građani, neka smo koje god hoće reda, ali smo građani ove države. I plaćamo porez, i radili smo pošteno, ispunili sve obaveze prema državi. Da li može predsjednik države da nam kaže? Hvala vam. Pitanje. Da. U ime svih građana. Nadam se da će stići do njega. Valjda će stići do njega. To je u ime svih građana. Znači, to je 25 porodica koje se muče. I uglavnom, oni očekuju od mene, pitaju šta smo uradili, šta smo uradili. Spremni su da dođu svi ovde. Juče sam razgovarala sa njima. Oni su spremni, ako treba. Ili ću ja doći tamo. E, tako. Kaže, mi ćemo da se skupimo, da vas podržimo, rekao. Pa ja mislim, ako ovo nije, ovi dopisi od 2014. godine do sada i dva puta izjava na Pirot Plus na portalu i vaši snimci, vaše izveštavanje, ako to nije dovoljno, onda ja ne znam šta bi bilo dovoljno. Nastavljamo dalje. Hvala vam. Hvala i vama.